Radosave, Oj, uzjaši konja i pravac Minken. haj. Nemoj sad taj Minken, oca mu u vrh uzični jebe.
Čuj, za tebe nešto pogrebno. Aj pređi dole spodno, ono se zaveža. Ti šehe. Čuj, nisam još do tebe došao. Može bin. Ja sam mislio da se sanima vozim, ono... Mislio. Kad ti sa Hercega Da. Skalper. Nema stvari, probaj, imam. Dvoje kliješta probaj. Sam sekund. 14. To je sam prsto. Pukla sajla, a rezervni nema. Nije popričali da čovjek snima. Ovaj koji je Ovaj nije ko ne pasuje. Ovo je sve safi ludilo. Šta koji nas A? Ala je opravio, svaka mu čast. Da nije na nogari dođe. Nije na nogari. Skroz u vrhu, jel? Ajde, kreni ovu da krug. A? Gasi, gasi. Još treba skinuti bužira. ga sam treba odmotiti.
To im je nekakav dvorac, nešto. Šta je ovako vruće, jebote, ko da je u poljeta. Kako gone ljudi, jebote. Opet nazad, isto tako. Je ovo moje ovo? Samo trenira, vidiš, gore dole idu. Ova kafa je bez šećera. Sve su bez šećera, burazeru, evo vam lopata, a tamo vam je šećer. To sam vam pokušao objasniti. Treba ja govorim. Ja majke ne trepćemo ovako. Kafa. Ovo sve trkači motori, dašli mi s ovim putničkim. Vidi mene se na mojem debelom kravu. Turisti. Brže ljudi svaka, vi guvija stari, kako je ona slika. Ogulio je, gledaj. Super Duke is more crazy. Snimi gumu, zdravo. Kako je olinjivo stari svakač.
ko ore. Kasime, dobro mi se uškaj, ne moram se prehladiti. Što? Znači, budi pozadi i ostani pozadi, pa onda mijenjaj trak, budi u lijevo ako hoćeš, pa se sklanjaj u desnu. Nema zajebancije, ja ću sa bebom da obavim ja bebu i ne znam tako dobro. Upoznali se jesmo, ali ću da obavim jedan razgovor. Pod broj 1 u vezi cigara. Ima da ti ne jašemo na vrat, ima mali da propuši za pogodine. Ja se kunem. I to će samo štiklat, ujutru upali jednu i cijeli dan. Ti. U dnevnog. A ti je buraz, haj kreći. A ti upijaj gubi, samo onda ako Kenja. Ja. Skupio ženi cigara. sakrijem se, i grud, i nešto imaš. Šta je bilo? Omen. Tehnologija. Šeha kaže, ili sviđu se nikom ništa.